Iskreno svemu, Miljana Kulić se vratila u Belu kuću i u razgovoru sa dečkom Lazarom Čolićem Zoloma otkrila je da nije mogla da odradi abortus zbog bronhitisa, ali da će 25. obaviti keratažu jer nije sigurna da će beba biti zdrava zbog lekova koje popere zbog stresova kojima će biti izložena tokom boravka u zadruzi. Međutim, u razgovoru su Miljana i Marija Kulić otkrile Zoli u čemu su razgovarale sa Sinišom Kulićem, Zolinom majkom bosom uz prisustvo obezbeđenja. Tata mi je rekao šta god da odlučiš uz tebe sam, kaže tata koliko ga voli, obratila se Miljana Mariji. Pitao je jel smo ti kupili cigare, rekoh nismo imali pare, kupili smo samo dve kutije, rekla je Marija, a onda nastavila u razgovoru sa Zolinom majkom bosom. Sve je super, podržava vas, super je žena, rekla je Marija. Teško je, mnogo plakala je, kaže da ti se u očima vidi da si tužan, da si se smeo zbog drugih ljudi, da te ona najbolje poznaje. Da su potpuno se slaži da je joj mnogo žao zbog ovoga, jedva čeka baka da postane. Rekla da se ti ja volimo, da je uz nas, da se ne svađamo i da budemo jedno uz drugo, rekla je Miljana. Ja sam joj rekla da će ona da traži da ti vrati pare da reši ugovor. Rekla je da se slaže da reality nije za trudnoću. Rekla je da je nju isto tako ostavio muž i da u potpunosti razume Miljanu i da je mnogo žao zbog svega, dodala je Marija. Potom se Miljana pravdala da nije dobila informacije iz poljnog sveta jer je uslov pred kiretažu imala da se vidi sa Zolinom majkom i svojim ocem, a da je to uradila u prisustvu obezbeđenja.